Pozdrav youtuberi, kukuružna trešnja ovdje, dobrodošli danas novi klip. Danas ću da uradim jedan novi klip, uradit ću jedan eksperiment. Kao što vidite ovdje držim krompir. Evo mi ovo za da ga oljuštim. I to ovako. Danas ću da uradim jedan eksperiment, pojest ću ovako živ krompir. I vidjet ću da vidim da li će dobijem temperaturu, pošto su mnogi ljudi i rekli po tim nekim emisijama, kao ako se pojede živ krompir može se dobije temperatura. Tako da ću da vidim, da probam da vidim šta će mi se desi. Tako da to je bilo to. Evo sad ću da oljušim krompir. Evo ovako. Vidite kako ide brzo s ovim. Ovako. Ne moram ceo da ga pojedem, pojedit ću ovako polovinu. Ne znam da li je zdravo ovako da se jede krompir. Ali baš me zanima da vidim da li će da mi se stvori temperatura. Ovako. Se vidi. Da ljušti. Ne znam da li da ga operem posle. Nema neke crve, krompir. Da malo da isečem prst. Ovako. Evo i ovaj gornji deo. Evo ljudi, to je to, očistio sam krompir. Sad ću da uzmem jedno malo parčece. Parče ovako. Samo trenutak da uzmem nož. Evo ovako da ga isečem na pola. Ide onda kao jabuka, iskreno. Ovako sam ova džubre da bacim. Evo ovako. To je to. Onda bacimo ovo džubre. Ništa ljudi, evo ga krompir. Znači očistio sam ga. Neću uopće da ga operam, znači sve jedno mi je. Tako da ću da pojedem 2-3 zalogaja. Pa ću da vidimo šta će se desi. Da li će dobijem temperaturu. Tako da to je bilo to, krećemo. Evo kao što vidite ovo je krompir. Vidim kakav ukus ima. To je gorko. Ovo me ništa ne posjeća na krompir. Kao da jedem blato. Možda sam trebao da ga operem. Mislim da mi još 2-3 zalogaja. Već se osjećam malo ovako. Kao da me je muka. Idemo još jedan zalogaj i to je bilo to. Stvarno kao da jedem blato. Ovo mu uopće ne posjeća na onaj konflikt iz McDonald'sa. Pozdrav ljudi, evo mene opet. Prošlo je prilike 10 sati od kad sam pojeo živ krompir. Iskreno, ništa mi se nije desilo, nemam nikakvu temperaturu, ne boli me ni glava, ništa mi se nije desilo, nije mi ni muka.
Tako da, ljudi, mislim da smo rešili pitanje da li se stvara temperatura ako se pojede živ krompir. I odgovor na to pitanje je ne, ne stvara se, tako da slobodno, ljudi, jedite živ krompir. Šalim se, nemojte da jedete, ima grozan ukus, kao da jedete blato, tako da nemojte da ga jedete. To je bilo to za ovaj klip, ovaj eksperiment. Nadam se da vam se sviđa ovaj klip. Napišite dole u komentare ako postoji još neki eksperiment što bi želeli da uradim. Poput kao sa krompirom. Tako da to je bilo to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip. Vidimo se na neki drugi.